Ne mislim, ne mogu da pričam ko se više radovao. Znaš, znaš, sam se ja baš obradovala. To je ono što sam se radovala, poklonjem, naravno sam se radovala. Prvenstveno mi je bilo drago, pre svega, jer je on pobedio. Ja sam, mislim, u sebi sam iskreno i očekivala da će on pobediti. Tako da, što tiče poklon, naravno da mi je bilo drago što mi je namenio, što je dobio tu bundu, što je meni poklonio. Jer je to baš lepo, meni je, ono, to mi je kao, eto, kao poklon za rođendan. I baš me je oduševio, baš sam mu se onako zahvalila i zna da volim jako bunde i baš je bila komentarisala kad sam gledala katalog da bi volala da kupim sebi tu jednu bundu. Tako da hvala mu na tome. Sve ostalo, ono, sad kiša smo, naravno radovalo sam, kako znam, ne radujem, onda sve što dobiješ je svetu sad kiša na koju dobiješ ti, ono. Ali daleko bilo, on vrlo dobro zna da ja nisam materijalista i da je meni, kao što sam već rekla, slađe s tim da sedim na kupici i jedem kokice nego da odem s tim bilo gde drugde da